Naši igrači još jednom dobrani i dobrodošli na utakmicu 16. fudbalskog kupa Srbije između Vodojaže i Partizana. Broj 97 Aleksandar Lutovac i sa brojem 99 kapiten Milan Smiljanić. Trener ekipe Savo Milošević. Još jednom, želimo vam da uživate u današnjoj utakmici. Molimo vas da imate u vidu da u fudbalskom sportu nema mesta izražavanju bilo kakve forme rasizma i etničke, verske, političke ili bilo kakve druge netrpeljivosti i unošenje na stadion zabranjeno. Hvala. Ajmo, Asar! Sa brojem 18, Đorđe Ivanović. Thank you.
prođi ovde, čekaj. Polako, polako, kolega. Polako, polako, kolega. Nadali smo se mi ovome, ali mi smo odigrali ovu utakmicu onoliko koliko smo mogli, u granicama svojih mogućnosti. Nismo mogli više. Mi smo mali klub. Tako da Partizanu želimo sve najbolje u daljem toku prvenstva, kupa i Evrope, da sačekaju proleće u Evropi. To im želimo od srca, tako da ne može, nije se moglo više. Kako je bilo igrati u ovom ambijentu, ovo je istorijska utakmica za vaš klub? Pa ovo je jedna od najvećih utakmica koja je odigrana od posljednja kluba, od 43. godine. Tako da je ovo za jedno malo mesto, prigradsko naselje, je veliki događaj. Prema tome, dosta je se ljudi skupilo, navijača jednih, drugih. Bilo je lepo, fino, za gledanje, a mi pružili smo onoliko koliko smo mogli. Da li će ovo uticati na popularnosti fudbala i na kluba u Grošnici? Pa apsolutno. Kako da ne, ovo je istorijska utakmica, ovo se igra jednom u 100 godina. Nema ovakvih utakmica puno takmičarskih. Mi možemo da igramo prijateljsku za 15 dana, ali ovo je nešto što se piše i što će se zapisati u prostorijama kluba do kraja možda i... Ok, hvala. Hvala vama, prijatno. Pa dobro, profesionalno smo odigrali samo drugo polovreme, a o tome ću sa ekipom posebno, a što se tiče ekipe Vodoja, želim sve čestitke što su uspeli da dođu na ovaj nivo, da prođu 3-4 ozbiljna srpska ligaša, nije to lako za jedno selo, tako da njima svaka čast što su došli u situaciju da igraju sa Partizanom. A uvek je lepo videti da još uvek ima mesta u kojima je fudbalska utakmica praznik. Ne samo fudbalski, nego u svakom smislu i jako mi je drago što smo upravo igrali ovde na ovom terenu, a na nekom drugom i što smo omogućili ovim ljudima da vide Partizan. Partizan pokazuje da je veoma popularan, jedan od najvećih klubova. Polako i dolazite do prave igre.
Pa dobro, to se znalo i od ranije, da Partizan ima mnogo ljubitelja fudbala širom Srbije, a što se tiče samog fudbala, dobro, danas nije baš bio pravi parametar, ali smo u dosta utakmica ove godine pokazali da imamo jednu ozbiljnu igru i naravno da ono što je možda još bitnije da još vidimo prostora za napredak i da može još bolje. Sigurno da ovi novi igrači i stranci pogotovo još imaju prostora da se adaptiraju još bolje i da naviknu jedine na druge i na ekipu i ekipa na njih, tako da sigurno je da se nećemo zadovoljiti sa ovim. Još pitanje, protiv Voždovca ste imali nekoliko povređenih igrača. Brežančića smo videli ovde, Tošić i Natko, kako je situacija sa njima? Trebalo bi da bude ok, nije ništa ozbiljno. Natko je već sa reprezentacijom Izraela, Tošić je dobio 2-3 dana slobodno i da malo zaleči tu u pitanju udarac, rasekotina, nije ništa opasno, tako da očekujem da je sreća po nas, pa imamo tu pauzu narednih 10 dana reprezentativno, tako da ćemo imati dovoljno vremena i da ih osvežimo, oporavimo, saniramo to što imamo od povrede i da budemo spremni za ono što nas čeka. 5 golova Ivanovića danas, neki komentar na njegovu igru, videli smo da je odneo loptu. Pa dobro, od Đolovca se te stvari očekuju. Utakmice koje nekako većina drugih igrača teško probijaju ili teško se snalaze, Đole to radi lagano. Zato ga imamo u ekipi, jer morate imati različite profile igrača koji rešavaju različite utakmice. Danas je to bio Đole. Hvala. Možemo da čuti nekog igrača Partizana ovdje, što je dao 5 golova. Što se mene tiče, možete svih 18, ali na vama. Imate li problem da kažem na utakmicu? Kako komentariš ovaj ambijent ovde, izdali ste veliko interesovanje? Pa da, želio bih sad ovom prilikom da se zahvalim svim gledalcima koji su došli da pogledaju utakmicu i da nas podrže, naravno, kao i našim navijačima. Takođe ovde i meštanima, hvala im puno. Prelep ambijent danas na ovoj utakmici. Šta simpatizeri Partizana mogu očekivati od vas u nastavku sezoni? Samo pobede. Evropa je tu. Pa tu je Evropa, naravno, borimo se da prođemo u naredno kolo, to jest da prezimimo. Nadamo se da ćemo uspeti u tome i borimo se, trudimo se. Hvala puno. Hvala vam. To je to. 6-0 pobjeda Partizana, 6 gola u tvojoj mreži, da kažemo. Tako, kako je bilo na terenu, kako komentariš meč? Komentarišem meč tako što ušli smo jako dobro u igru, čak smo imali jednu, dve prilike u prvom poluvremenu koju smo mogli da rezonujemo malo bolje. Oni su isto imali, ekipa nadmoćnija od nas, sve vreme posle lopte, ništa drugo nije bilo ni za očekivati. Mislim da nas najviše poremetio gol u drugom poluvremenu, na početku prvo minuto drugog poluvremena, i na brzinu su nas posle uhvatili 3-4 gola. Branio sam što sam mogao, naravno uvek možeš bolje. Želim da čestitam ekipi Partizana na fer i korektnoj igri i mojim saigračima na borbenoj igri. U svakom slučaju, ovo je bila zaista veliki uspeh za Vodojažu i uopšte istorijska utakmica. Tako je. Istorijska utakmica za nas. Dosta gledalaca došlo. Mislim da je ovo i možda utakmica sa najviše gledanosti u selu Grošnica kod Kragujevca. Došli smo do šestine finala Kupa Srbije svojom zaslugom, zaslugom trenera, uprave kluba. Tako da, veliki uspeh, nema šta drugo da kažem. Hvala. Hvala.